Samo druga opina. Dođite, već imate mi svi hvala. Evo, zato se dogovorimo, sad mi mirimo na to. Ali snima se, nema što da radimo. Prvo ćemo, mi smo reći. Ne znaju, ej. Ja kažem, ugasite, ej. Ja dođem ovaj još radu, nikog u dvorani, ej. Come
Thank you.
I joj, sam sebe ja moću u domu. I ja sam uvijek na sebe. Thank you.
Prođu opet tamo. Neće. Neće. Ovo je... Nemoj stigao bih da gore, top